noga zategnuta, lepa, oblikovna zadnjica je počela da raste. Ja sam videla rezultate kakve nisam videla godinama. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Konačno da se malo družimo i ovako. Nismo se dugo družili, nismo dugo pričali i želim da pokrijem ovu temu jer mislim da je izuzetno važna. Hoću da vam ispričam kako sam ja počela, odnosno kako sam prešla sa aerobika na trening sa tegovima. Kada sam počinjala uopšte, to je bilo u 7. razredu i to je bilo jako davno. Cilj mi je bio da se zategnem, da izgledam lepše, bolje, bla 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 i jako nisam voljela svoje butine, zato što su uvek bile debele. Sad kad gledam slike, brate, šta je ovo? Nema smisla ono što sam ja u glavi sebi... Ona slika u glavi koju sam ja imala o sebi nema veze zapravo sa onim kako je zaista bilo, ali to uvek tako bude i verovatno i sad tako, jer što se više bavimo ovim, mislim da više gubimo vezu sa realnošću i sa našim izgledom, ali to je neka druga tema, o tome ćemo pričati drugi put. Znači, kada sam kretala na aerobik, bila mi je želja da izgledam lepše, bolje, znači samo da eto, da se zategnem, da to sve bude kako treba. I kada bih sada rekla onoj sebi što sada želim i kako sada izgledam, ja bih pobegla glavom bez obzira. Jer je tu toliko suprotne stvari da mislim, strašno, strašno. Šta sam naučila, šta sam radila na aerobiku? Na aerobiku je bilo toliko zabavno, toliko me je lepo uvelo u celu priču i jako sam zahvalna. Žena koja je držala i pretpostavljam da možda čak i još uvek drži, jeste tetka Cuca, koja je mene tako lepo uvela, toliko me lepo zainteresovala za sve i za celu priču i za aerobik, da je to bilo toliko jedno lepo iskustvo, da sam ja držala aerobik 2 godine i u srednjoj školi i držala sam aerobik i 2 godine na faksu u studentskom domu i onda sam držala malo i u nekoj teretani. Tako da je to bilo nešto jako lepo i nešto gdje sam baš onako dosta, kako da kažem, ubirala plodove svog rada. Onda kada sam prešla na faks, imali smo tu kao neku malu teretanicu koja je bila vrlo oskudna, ne znam kakva je sad situacija, ali mislim da je jako bitno da, baš sam pričala sa nekim u teretani o tome, kad ti uspeš sa minimumom opreme da napraviš maksimalne rezultate, tebe mogu u pustinju da bace i ti ćeš znati šta i kako da radiš. Ja sam i tamo držala aerobik i onda vremenom, baš se sećam, bio je neki kao raspust letnji, nemam pojma, i nije bilo puno ljudi u domu. Ja ne znam zašto sam bila u domu u tom periodu, da li sam radila ili šta, nemam pojma. I onako bilo mi je kao, ja bih malo da uzmem neki teg da probam kako ide sa tegovima, pošto mi smo na aerobiku uvek radila sa tegićima, znači oni tegovi od po kilu, 2, 3 i to je to. Sećam se da sam devojkama koje su dolazile, pošto sam ja imala male pinkičaste tegiće, one nisu imale i onda sam ja uzimala, skupila sam one flašice od pola litre i to sam punila peskom i onda sam njima davala da sve imamo tegiće i da sve možemo da radimo. Kad sam probala sam tako nešto da radim sa tegovima, kao pravim tegovima, muškim tegovima, bilo mi je mnogo zanimljivo i baš me onako bilo kao, osjećala sam se baš cool. Tako da sam vremenom prešla i na treninge Insanity-a, ne znam da li znate šta je to je držao Shaun T. Znači, treninzi su ludački, kao što se i naziva, Insanity. Tu sam naučila da radim sklekove jer smo imali 1.000.001 sklek. Šetajući, skakajući, hodajući, kakav god. Ja nisam znala da radim sklekove, ali kad moraš da radiš, ti moraš da radiš i vremenom prolaziš kroz jedan isti pokret 100 puta i onda naravno da ćeš naučiti, ne može drugačije. Vremenom su i tamo ubacivali po neke tegove i onda sam ja tako malo po malo i onda sam rekla, ok, znači došla sam do tog nivoa da mi više Insanity uopšte nije naporan i nisam znala kako ja sad da napredujem jer ovo više za mene nije izazovno.
I onda sam počela sa tegovima. Malo po malo, teg po teg, jednu po jednu vežbu. Desilo se nešto što nisam ni sanjala da će se desiti, posebno na tom periodu kad sam mislila da su... Nisam bila u fazonu tegovi su za muškarce, ali kao tegovi, ne znam baš da li su za žene. Ne bih baš da se nabildujem. Klasična fora. Kako sam počela baš onako stvarno da se zanesem u trening sa tegovima, sa opterećenjem. Ljudi moji, ja sam videla rezultate kakve nisam videla godinama. To je bilo, znači, noga zategnuta, lepa, oblikovana, zadnjica je počela da raste, ruke su se oblikovale, stomak, sve to počelo konačno da izgleda onako kako sam od uvek želela. Skontala sam, bože, pa tegovi su prava stvar. Zapravo sam tegove trebala od početka, ne od aerobika, to ne bi menjala ni za što na svijetu, ne bi menjala ni taj Insanity, ne bi ja menjala tu ništa jer sam bukvalno od nule počela. Nula je bila išla sam na trčanje, pa na aerobik, pa Insanity i onda su tegovi i sad sam baš onako, recimo da kažem da sam baš napredovala sa tegovima. I stvarno ništa tu ne bi menjala, ali ako stvarno imate sliku i znate šta želite da postignete, krenite sa teretanom. Krenite sa teretanom jer stvarno za izgled ne može ništa da joj priđe. Znači vi takve rezultate možete da dobijete gde na jednom kružnom ili ne znam grupnom treningu ne možete da postignete, osim ako ne radite sa opterećenjem progresivno. Tako da meni se tu svet otvorio. Onda sam žela malo veće ruke, onda sam žela malo manje ruke, onda sam rekla ajde da ne treniram više noge, da smanjim noge, a hoću da povećam zadnjicu. I onda je bilo jedno 6 do 9 mjeseci nisam radila noge, radila sam isključivo vežbe za zadnjicu. To je bilo sve ok, ali meni se nisu svidjele moje noge. Ne zato što mi se nisu svidjele, nego zato što ne ide uz moju građu da imam tanke noge. I onda sam rekla, aha, ok, sad smo skontali, znači idemo na noge, idemo na zadnjicu, idemo na sve. Pa sam onda menjala, hoću tanje ruke, pošto sam se baš onako uradila. Hoću tanje ruke, ovo mi se ne sviđa. Kad sam stanjila ruke, opet sam pogledala sebi kao, ja ne izgledam kao da treniram, meni se ovo ne sviđa. Tako da sam opet vratila ruke. I sad već znam otprilike šta želim i kako želim i znam kako da stignem do toga, samo što je naravno potrebno vreme, potrebno je da se radi na tome, ali teretana je ta koja je mene dovela do ovde, ajde da tako kažemo, šta god do ovde značilo. I mislim da koja god devojka želi da počne nešto i koja god devojka želi da uradi nešto sa svojim telom, znači ja vam toplo i onako preporučujem zaista iz iskustva jer sam stvarno počela od minimuma, od vežbi, znači moj početak, ajde se vratimo na početak, moj početak skroz je bio, ja sam skupljala one isečke iz Bravo časopisa i imala sam cijelu fasciklu sa tim vežbicama. Pa sam radila vežbe kod kuće, kao radiš kickback, radiš čučnjeve, trbušnjake, pred spavanje, 15 minuta pre spavanje. Pa sam na to uvela trčanje, pa sam onda na to dodala aerobik, pa aerobik kroz vreme i godine prešla sam na Insanity, pa sam kroz to prešla na kao tegove i onda sam stvarno ušla u to i te kad sam ušla videla sam, bože šta sam propustila i bože koliko je ovo dobro, koliko se bolje osjećaš, osjećaš se snažnije, moćnije, osjećaš se lepše, izgledaš lepše i to je nešto neverovatno, stvarno ništa to ne može da zameni jer svi mi krenemo zbog izgleda, tako da vam preporučujem toplo teretanu. Ako vam je potreban neki savjet ili ako niste sigurni kako biste počeli, javite se za online coaching, znači nije bitno gde se nalazite u svetu, u državi, online je online, a ukoliko su u Zrenjaninu radim personalne treninge u Zrenjaninu, tako da se možemo čuti i vidjeti. Ja sam vrlo srećna kako moje klijentkinje napreduju i ne znam, jako sam srećna što je sve to došlo do ovde i što
su sve žene koje rade zadovoljne i one se zapravo ne plaše tegova i sve su vidjele koliko su zapravo ti tegovi njima pomogli, naravno ishrana i naravno redovna fizička aktivnost. Tako da teretana, znači tu se toliko raste fizički ili poboljšava da kažemo, ali mentalno i psihički šta mi tu uradimo, to je nešto neverovatno. Jer vi svakim ponavljanjem vi gurate sebe više, svakim dodavanjem tega vi gurate sebe više i menja vam se unutrašnji dijalog. Vi vremenom nećete govoriti sebi teško mi je, ne mogu, nego ćete govoriti sebi uradila si ovo prošli put, ima da uradiš i sad, šta lupetaš tu, radi. Primetit ćete koliko vam je sve lakše, ne zato što su tegovi lakši, nego zato što ste vi jače i zato što stvarno možete. I posebno kad vas trener onako, ja nekad, moram da priznam, nekad na kvarno dodam mali teg. Dodam mali teg ili malu težinu klijentkinjama i tek kad urade onda kažem šta sam uradila, jer su one prethodno bile u fazonu ja to ne mogu. Ili kažu ja ne mogu tu vežbu da radim, znači ja to ne znam da radim. Ajde probaj, pa ako ne može vidjet ćemo šta ćemo dalje. I uvek mogu, i uvek rasture i mislim meni je to nešto najlepše. Kad su one srećne i zadovoljne, kad vidim da one mogu i da one žele, to je nešto stvarno fantastično i mislim da su baš ta teretana nam pruža, kako da kažem, možemo da napredujemo i na vežbama i kako izvodimo vežbu i sa koliko kila i kako nam se telo ponaša, pokreće i slično, kako nam telo izgleda, kako razmišljamo, jako puno stvari. Teretana je ono što je broj 1 za promenu fizičkog izgleda. Ako vam je to cilj, moja topla preporuka, nemojte da lutate, nemojte da probate ne znam kakve struje i kakve pojaseve i tabletice i ne znam kakve namirnice posebne. Tegovi ljudi. Tegovi pa sve ostalo posle. Nadam se da sam vas malo motivisala i da vam je ovo značilo. Pričat ćemo mi još o raznim stvarima, ali eto, drago mi je da smo se ponovo družili i družit ćemo se još. Vidimo se.